Znate kad počinje da se uči? Prvi radni dan na poslu. To vam je najvažnija stvar, ja vas molim. Tada učite i tada tražite specializaciju. Nemam ništa protiv da se razumemo Vukovaca i ovih desetka. Ali oni treba da idu putem, da budu profesori, naučni radnici, ovo. Ali operativno ovo, nema potrebe da ima sve desetke. Kad kažem šac metoda, pa vi vidite nekom ko je sposoban šta i kako. Mislim, bar ja se nadam da mi, pored svega ovoga, sagledamo i kakvi su ljudi.